koncertu na publičnom stolu. Da, to je nešto, da. To je zezak, to kažu da boli. Mnogo. Ovdje, a? Dobar stadion. Lepo. Baš lepo. Jako pravi futbolski, razumiješ. Ono treba više dolaze. Ne znam koliko ovo prima, ali koliko mi ostane zadovac, ali mnogo ovo. Nije na tvoru se mi zbog.